Spremite se za burno veče. Iako je treća sezona najgledanijeg reality programa Zadruga završena protekle subote, to ne znači da vaše druženje sa zadrugarima prestaje. Naime, na televiziji Pink ćete ovog leta uživati u emisiji Zadruga Narod pita, koji je uveliko počela ove večeri oči u oči, srešće se Luna Đoganijina Bela Atijas. Svi koji su pratili zadrugu u poslednjih nekoliko meseci znaju šta se sve izdešavalo između majke i ćerke, kakve svađe i teške momente su imale, a večeras ćemo videti i čuti kakav je zaista njihov odnos. Da li su zaista ostavile nesuglasice iza sebe i postoji li još nešto što moraju da reše, otkrići nam upravo ove dve dame večeras, a kroz emisiju će vas voditi jedan od vaših omiljenih voditelja britkog jezika, koji uvijek od zadrugare zvuče sve što vas zanima, Milan Milošević. Glas naroda će se večeras čuti, zato nemojte propustiti da pozovete i pitate Lunu i Anabelu sve što vas zanima i budite uz televiziju Pink i emisiju Zadruga Narod pita.